Serije protesta širom Srbije prethodnih dana kulminiraće sutrašnjim velikim skupom u Beogradu sa jednom porukom – nećete kopati litijum. U mnogim gradovima je na ulici izašlo više od trećine stanovništva, ali vlast u tome ne vidi narodni bunt, nego opozicionu strategiju za udar na predsjednika države i na vladu. Da li ovo pitanje nadilazi dnevnu politiku i isključivo se shvata kao ekološko-društveni problem, to pitamo predsjednika Point Grupe i Srpskog poslovnog kluba Privrednik Zorana Drakulića, nekada vlasnika rudnika litijuma i Dušana Radosavljevića, narodnog poslanika koalicije NADA i zamjenika predsjednika pokreta obnove Kraljevine Srbije. Dobro jutro i hvala vam što ste ovdje, što govorite za naš jutarnji program. Gospodine Drakuliću, hajde da krenemo od ovog ekološkog aspekta. Dakle, rekla sam u najavi, bili ste vlasnik rudnika u kom se između ostalog rudario, odnosno iskopavao litijum i opisali ste svoje utiske iz tog rudnika u Mongoliji. Pa možemo sada da govorimo isključivo samo o korist i da demantujemo štetnost metode iskopavanja? Pošto ovi prate sve, ovi naši ljudi iz Rio Trinta, da ne napravimo grešku. Znači, rudnik litijuma je bio u Rusiji na Moldovskoj granici. Mi tada nismo kopali litijum jer nije bio uopšte atraktivan, govorimo tamo 85. 6. godine, odnosno 94. 5. godine. A ovo o čemu sam ja pričao, to je proces gde se koristi sumporna kiselina i kako to izgleda, to luženje i tako dalje. Znači, to samo da bude jasno o čemu se radi. Da su dva različita. I ja, pravo da vam kažem, posljednjih dana sve manje se sikiram kako i čitam ove nove vesti, šta se dešava na tržištu i tako dalje. Litijum će sve manje da postane, da bude atraktivan. Dolaze, znači, nove generacije baterija, litijum će se sve manje i manje koristiti, tako da će verovatno i cena da mu padne i ovi naši zainteresovani iz Rio Tinta verovatno će u jednom trenutku i da kaže da taj projekat nije isplativ. Drugo, mi govorimo o malim količinama litijuma, ja ne znam zašto smo napravili to. Vi samo u tri države Latinske Amerike imate preko 50% litijuma i tamo se ne kopa još. Mislim, neki su začeci i tako dalje, ne daju ni oni, imaju i tamo oni svoje ekološke potrebe. A ono što je najgore u stvari kod nas, znači, na takvim mestima se litijum ne kopa. Znači, na poljoprivrednom zemljištu i na zemljištu gde žive ljudi nema kopanja litijuma, a pogotovo imajući u vidu te podzemne vode i tako dalje. I još jednu stvar bih rekao, ja sam bio oduševljen kad sam čuo da se otvara neki call center. Pa čekajte, ko će da radi u tom call centru? Da li će on biti u kancelarijama Rio Tinta, pa će oni nama da odgovaraju na ta pitanja, ili će to ovi ekspres kadrovi neki da se iškoluju koji će nas da uče o Rio Tintu. Ja bih voleo stvarno, pošto čujem da će i ministar kada bude tamo, ima milion pitanja i van litijuma za nju, pa bih voleo da porazgovaram telefonom već kad nemamo šanse da se na ovakav način negde sretimo. Da, dok se ne čujemo sa njom, od 9 časova počinje da radi taj kontakt centar. Interesuje me, da li je u okolini tog rudnika u Mongoliji bilo stanovništvo? Ne, pa to je, kako da vam kažem, to je stepa.
Znači, to je mesto, to je deo Mongolije. Isto kao danas i u Australiji, gde se kopa litijum. To su nenaseljena mesta, razumete? To su kraj sveta, razumete? I zato tamo su bili ljudi, ali bili su samo oni ljudi koji su radili. Živjeli su u kontejnerima, živjeli su u privremenom nekom smeštaju. Menjali su se svakih mesec dana i tako dalje. Tako da je to, eto, u ostalom, rudnik koji smo mi trebali da dobijemo u Mongoliji danas radi Rio Tinto, to je jedan od najvećih rudnika. I tamo imaju rudnika bakra na svetu, 500.000 tona. I tamo imaju problema. Tamo imaju problema, ali nema stanovništva. Ali stanovništva ima u dolini Jadra. Vi ste iz Šapca. Hajde nam onda recite čime se bavi stanovništvo ovih mesta koja će biti direktno pogođena ako se rudnik otvori. Da vam se zahvalim prvo na pozivu i da vam se zahvalim na ukazanoj časti što sedim pred ovim vrhunskim profesionalcem. I ako iko zna u ovoj zemlji šta je rudarenje i gde ne treba, to je gospodin Drakulić. Tako da je to meni čast da ja nešto naučim. A mislim da par ovakvih profesionalaca, ne bi mi imali šta da pričamo. No, ja dolazim tačnije iz Mačva, iz Mačvanskog Prnjavora, opština mi je Šabac. Bio sam u prethodnom periodu predsednik Skupštine opštine Šabac i kao jedini narodni poslanik opozicije iz tih prostora, i tekako ću vam reći kako je raspoloženje, nema šta da brine Srbija, rudnika tamo biti neće. Zato što je svest toga naroda na mnogo visokom nivou. Ja često puta razmišljam kada se to probudi kod ljudi, ta svest koja jednostavno proključa iz njih. To je to šesto čulo. Oni su osetili. Jednostavno, to je osjećaj da dolazi neka kataklizma. To su pokazala zadnja dva, ne protesta, nego tu su, kada su se gradovi izlili, mislim na 28. juni prošli ponedeljak Šabac, kada su i Šabac i Loznica bukvalno izašli. Ja sam građan, ja tamo živim i pitao sam starije ljude, da li su ikad videli ovoliki broj ljudi, mladih, starijih, sredovečnih, kaže, nikada. Nikada. Znači, samo da završim. Tamo se narod bavi poljoprivredom, a rudnik gde oni planiraju i gde planiraju da naprave odstrel od tri prelepa sela, to je Brezjak, Slatina i Gornje Nedeljicima, 380 domaćinstava, bave se ratarstvom, bave se povrćem, bave se odgojem stoke, bave se mlekom, imaju 380 kuća, tu ta tri sela, 170 i u Nedeljicama. I tamo je mnogo priče u medijima i u mainstreamu da je prodato, ne, nije, samo 50-ak staračkih domaćinstava je prodato. Oni bi se inače prodali možda da je ovako neko trgovao. Ono sve na svoje mesto, od oko 500 planiranih hektara da se kupi za rudnik, gde bi bila upravna zgrada, gde bi bila okatišta za prugu, za autoput, to jalovište, taj užas, kupljeno negde 150-160 hektara. Tako da svi ti ljudi koji žive tamo, ne pada im na pamet zadnje tri godine, pored ogromnih pritisaka, ne pada im na pamet da iko išta više prodaje. Oni su na svojim imanjima, ja ti ljude znam, i oni će svojim životima braniti svoja imanja. Tačka. Dakle, među stanovništvom nema podela, ali vlast kaže da su ovi koji će biti direktno ugroženi svoje kuće već prodali. Pa ko se onda buni ako su oni već otišli? Vlast, to što priča, nema veze s mozgom. Jer ova vlast je otuđena već 12 godina, ova vlast je vratila ovo društvo u predpolitičko stanje i ja bi često puta postavio pitanje čovjeku koji sebe zove predsjednikom države, izvini, a ko tebe ovlasti da sve ovo radiš? Pored svojih 7 smešnih nadležnosti ustavom, on ide čovjek telali po Srbiji, priče do te mere koje veze s mozgom nemaju. Prvo, ja vama kažem, ja molim vas, molim sve televizijske ekipe, molim sve medije, dođite u što većem boju na taj prostor. Od Loznice do Šapca 60 km, stalno sam tu. Stanite u restorane, stanite u kafane, stanite da narod izgleda, pitajte bilo koga. Da li će pristati da to bude rudnik tu ili će ga braniti životom? Slobodno mogu odgovorno da kažem. Ako bi vest bila objavljena da je krenuo rudnik, tamo više nikog nema, svi bi otišli. Tako da te podele ne postoje nikakve, a priča o prodaji, pa ja sam sad egzaktno rekao. Na tom prostoru od 380 kuća prodato je 50-ak staračkih domaćinstava. Tamo je preko 200 učenika na ta tri sela. Oni proizvedu godišnje 1 000 000 litara mleka. To je Toskana. To je čarobno, to je prelepo. Dole se nadovezuje Mačva, srpski misir. Ja ću se kasnije, kad se uključim, reći o tim vodnim potencijalima. Tako da tamo od toga biti ništa neće. Zašto? Zato što je visoka svest. Zato što je narod shvatio, stalno pominjam to šesto čulo, ima divna izreka, kaže, možete koliko hoćete, ali ne možete dokle hoćete. Ali koliko je moć naroda bez institucija? Dakle, ovo su građanski protesti. Šta narod može da uradi ako se okupi u subotu i šta nakon te subote? Sve ključeve, gospođice ili gospođa, se izvinjam, neću vam nešto što je od antičkih Helena, koji su postavili temelje demokratije. Narod je izvor svega. Onog trenutka
pošto mi nemamo institucije, ja vam kažem, mi smo u predpolitičkom stanju. Sve mi što pokušavamo iz opozicije, mi imamo status narodnih neprijatelja. To je tipično za diktaturu. A u diktaturama nema više diktatora. Uvijek ima jedan diktator. I taj diktator i u ovom trenutku polako ulazi u sferu gubljenja. Narod, u subotu, ja i pozivam sve Beograđane, sve časne ljude, sve ljude dobre volje, bez obzira na stranačke knjižice, nestranačke knjižice, to uopšte nije tema. Pozivam ih kao čovek, Beograđane, kao što su u Šapcu došli, izašli svi Šapčani, u Loznici svi Lozničani. Beograd mora da pokaže svoje prelepo demokratsko lice, ono svoje kraljevsko lice, samo da izađe od broja. Kraj balade će biti. Samo da ga vidi svet, Evropa, Srbija. Ne treba ništa da rade. Ono što viđamo pre tih protesta, gospodine Drakuliću, jesu svi ovi timovi koji se oformljavaju poslednjih dana. Kako to komentarišete? Dakle, imamo i kontakt centar vlade i hitno formiran zdravstveni tim. Šta vlast time poručuje? Kako vam izgleda ta slika? Ja pravo da kažem, meni je to smešno, ja ne bi to komentarisao. Da se vratimo mi na ove štetne efekte i... Evo, vlast kaže, ima medicinskih efekata litijuma. Znate šta, ja kad čujem to, litijum je naša, kako da kažem, šansa, to je naša nafta. Pa ja ne mogu da verujem u to. Koji su efekti, prvo, ekonomski efekti toga što ćemo mi da uništimo tu zemlju i tako dalje. Znači, naša nafta je poljoprivreda. To da vam kažem. Mi nismo svesni, niti imamo bilo kakav plan, niti da smo imali posljednjih 10 godina odgovarajućeg ministra poljoprivrede da to reši. Znači, Srbija može da hrani 40 miliona ljudi. Hrana će biti problem, ljudi. Sa rastom broja stanovnika u Africi, ako nas ne pobiju ovi što obećavaju iz Amerike da nas mnogo ima, evo čujem Kamala Harris pre neki dan izjavila, ima nas mnogo, mora da se smanjimo u svetu. Redukcija. Ako nas ne reduciraju, mi nećemo imati hrane, nećemo imati vodu. Ali imat ćemo litijum za koji vlast kaže da... Drugo, samo da vam kažem, ta naša zemlja, ona može da reši našu energetiku, to ja pričam 10 godina, slušajte. Mi sa brzo rastućim biljkama, pored ovih Srbija šuma koje smo uništili, nažalost, uništili, znači to može da bude naša, to može da bude naša nafta. Ja govorim o 300.000 hektara koji mogu da donesu Srbiji godišnje minimum po današnjim cenama nafte. I ovo, 2 milijarde bez struje koje će se proizvoditi 6 meseci. Kroz ta kogenerativna postrojenja o kojima pričam. I to je nafta Srbije. To je hrana, znači to. Ja sad očekujem, zovem onaj call centar i pitam, jeli, šta ćemo mi sa tom vodom kad prođe taj proces, tehnološki proces posredovanja. Nemoj samo da mi pričaju da je to kisela voda ili da je Evian. Ja očekujem takve odgovore, razumete? Pa to je katastrofa, razumete? To će da nam uništi sve vode. Evo, kada pričamo o vodi, koji su onda hidropotencijali Mačve? Pa, divan šlagvort mi je dao gospodin Drakulić. Pazite ovako, najveći vodni potencijal, najveći kapacitet vode u ovom trenutku je baš u Mačvi. To je njegovo čuveno podvodno jezero. Ja sam imao tu istorijsku čast, kažem, i zato imam ogromna saznanja da kao predsednik Skupštine opštine Šabac ostvarim na neki način taj mačvanski san, jer desetine godina je bila priča o tome da postoji rađenost istraživanja, 10, 12, 14, 15 kilometara, ne znam koliko, u širine, dužine 30, kod Cerana ovamo, i to je od tih nedeljica koje ide ovamo ka Mačvi. I onda nije tada bilo para, nije bilo novca. Uspeo sam nekako sa vladom da se obezbede, beri se milionima evra, da se izvuče ta voda iz zemlje i da taj vodovod ugleda svetlost dana. I onda smo se bukvalno pozitivno ostali smo bez teksta. Jer ta voda je sa 70 metra i njena količina je jedna od najvećih u Evropi. A reda veličina, ako jedan Šabac od 100.000 stanovnika napaja protek vode 200 litara u sekundi, ovde je 4,30 tona
u sekundi. Šta to znači sad u daljem tekstu? Da jedan regionalni vodovod, mi imamo 20 gradova koji nemaju vodu, koji je, verujte, za jednu tribinu o ovom stadionu, o faraonskom što prave, da se provede taj regionalni vodovod i da se napoji bez problema 20 gradova u Vojvodini. I da taj novac što ljudi uredno plaćaju od Mačve zaista pravimo misir. Da ne pričam o fabrikama vode. Ja sam lično dovodio predstavnike američke korporacije koji su ljudi nudili kada su videli, jer mišli smo u Jaroslav Černi, vi znate gospodine Dakoliću koja je to naučna institucija, da nam daju kvalitet vode. Kvalitet vode je potpisan, ja sam čitao, baby. Može, znači, može pije beba i jednostavno tu vodu ne flaširano idete. Ta američka korporacija, ti biznismeni su ponudili da tu naprave najmoderniju fabriku u Evropi. Tad sam prvi put čuo da može na jednom mestu da se pravi flaša i toči voda i zatvoren sistem. Desetine miliona evra. I opet je tu biznis. Nadovezujem se na gospodinovu priču šta znači ti vodni potencijali. I zaista je Mačva, za nju je voda jedna vrsta Kuvajta. Kuvajt, to je srpski Kuvajt, ali to nije kraj priče. Kada se spustimo malo dole na zapadni deo Mačve, dolazimo do toplih izvora, dolazimo do geotermalnih voda, što je bogatstvo Srbije. Šta to znači? Uložiti tu, izvući vode tamo, vi pravite spa centre, vi pravite zalivni sistem gde možete da stakleničkom proizvodnjom tri puta rod povećate. Vi imate turizam do te mere podignuti, jer danas u modernom dobu svi traže opuštanje, relaksaciju i sve. Možete da zamislite šta bi od toga bilo. I to nije kraj priče. Vi možete na tom potezu od, recimo, Sremske Mitrovice do Loznice da imaju svi maltene besplatno grejanje da se provuče ta topla voda. Radi se jedan vrsta pilot projekta, je već urađena u opštini Bogatić, da nekde 7-8 institucija, škola, vrtić, to imaju. Ja ću pozvati vašu ekipu, dođite u Maču, dođite u selo Dublje, da vidite koliko miliona litara vode od 80 stepeni teče onako. E tu država, ja sam hiljadu puta, ja sam i govorio u Skupštini kao narodni poslanik, da je Mačva srpski Kuvajt. Dođite to, istražite. I zaista te ove priče, ovo više ne može pas maslom da pojede, kad mogu tako kažem, kad pričaju o litijumu. I to pričaju u srpskom misiru. I to pričaju u srpskoj lepoti, u srpskoj čistoti. Nemoj više da im padne na pamet. Tamo toga biti neće. Hvala svim građanima što su pomogli. Ali ja kažem, svest na toliko visokom nivou i sve ovo što sam ja vama izneo i moja stranka i koalicija NADA od prvog dana apsolutno stoje s ovim. Tako da građani jednostavno moraju u daljem tekstu. Ovo je možda i dobro, pazite. Svako, ako uđete u javni život, ako uđete u bilo šta, onda morate da shvate da se ništa ne dešava bez ničega. Svako zlo ima i neko dobro. Ovo je krešćendo 12-godišnjeg političkog lutanja. Zašto? Mi kad vidimo da smo izgubili institucije, mi kad vidimo šta nam se desilo sa Kosovom, mi kad vidimo sve moguće prevare, mi kad vidimo primitivizam i kič, mi kad vidimo nekulturu, mi kad vidimo sve ono što nam se prikazuje, a to nije. E ovo sa litijumom, ovo je jedna vrsta krešćenda. E to je ta kap koja je prelila čašu, tako da jednostavno ovaj sistem, ja pripadam stranci koja se zalaže apsolutno za promjenu sistema, a promjene sistema nema dok jednostavno ne prestane ovo sve. Jer zapamtite, kada uđete u pogrešan voz, onda vam je svaka stanica pogrešna. Litijum je najstrašnija propast koju nam je neko ponudio, ali po meni i najsmešnija. Zašto? Jer zaista ovo više ne možete nikom da pričate. Toliko je u svetu ovo demistifikovano, toliko je razotkriveno. Pored mene sedi čovek koji se bavi o time. Se zamislite da ja pored njega nešto više o tome pričam. Meni je samo čast da više njega slušamo koliko je besmisleno o tome uopšte pričati, a kamo li radi. Hajde onda da vas čujemo, gospodine Drakoliću. Rekli ste mi malo pre i rekli ste prošle godine da dolazi vreme kada litijum više neće biti potrebe za njim i da su Kinezi započeli novu eru. Koja je to nova era? Znate šta? Vidite cenu, ja ne znam da li pratite, vi prvo cene tih električnih automobila u Kini i u Evropi. To je razlika tri puta, razumete, za isti kvalitet automobila. Drugo, strateški, Kinezi su toliko ušli i u Južnu Ameriku, sada ovo oko Bolivije i tako dalje, onda događanje u Africi i tako. Oni, znači, skupljaju, u ovom trenutku imaju strateških tih sirovina za 3 do 5 narednih godina. I njihova proizvodnja, mi smo izgubili tu trku, razumete? Pogotovo ako Kinezi još izgrade fabrike po Evropi, ovo što će da rade u Mađarskoj, pa znači oni neće imati problem više prodaju u Evropi. Njima sad sa carinskim raznim barijerama i tako da. Međutim, ono što hoću da kažem, a zašto u Srbiji? Pa vi u Evropi imate litijuma koliko hoćete. Znači, imate u Češkoj dva
Češka, evo, ima, šta znam, recimo 30%, 40% više litijuma nego nije. Nemačka ima skoro 3 puta više, razumete? Pa pričamo o Austriji koliko hoćete. Imamo Portugal, imamo Španiju, imamo Francusku. Pa čekajte, to je evropska zajednica, zašto su došli ovde nas da truje? Pa šta treba nas da potruju ovde najplodnija zemljišta, pa neki idu ne kopaju kod sebe, ako im fali. Da li verujete, odnosno da li se slažete sa gospodinom Radosavljevićem da građani mogu to da stopiraju, ali ne privremeno? Dakle, imali smo i one proteste 2022. o istoj temi. Pa ja sad ne ulazim to da li građani mogu ili ne mogu. Građani definitivno, samo malo, građani su, izvinjavam se, građani su se osvestili i oni će izaći. Izaći ću ja sutra. Razumite, ni na jedan protest nisam izašao. Prvo, ono vreme Miloševića nisam bio tu, a nisam izlazio ni na jedan protest. Sutra ću da izađem. I vodim celu ekipu, celu porodicu vodim. Razumete, idemo da pokažemo se da... Ja nisam prvo za to da ćemo mi da se tu sad blokiraju neki putevi i tako dalje. Mislim da to nema smisla. Nema smisla, nema potrebne. Dovoljno je da sutra izađe 300.000 Beograđana i da pokažu svoj odnos prema tome. Znači, ja, eno i moje kuće je spremno. Ima, pa ne, ima značku, bili smo mi u Donjim Nedeljnicama zajedno. Znači, ne damo jadar. I to nosi stalno, razumete? Po Beogradu i poznati po tome. Znači, narod treba da pokaže da je protiv toga, a vreme će da pokaže da od toga nemamo ništa. Ja sam toliko optimista da od toga razumete i da upotrebe svu silu i da nas pendreće kao što su obećali, razumete, i da nas hapse. Juče su, vidim, uhapsili neke aktiviste i tako dalje. Ulazim, šalju im inspekcije i tako. Pa to je stvarno bezobrazno. Mislim, čemu to? Evo, kada pričamo o tome ko će se sutra pojaviti na protestu, što mislite, hoće li biti i pristalica SNS stranke? Vidimo da je smenjen direktor Srbija Šuma nakon što je negativno govorio o rudniku. Biće tu, ako mislite na predstavnike stranke, sigurno će biti i članova i glasača i sličnih. Polako pada u drugi plan to, članska karta i slično. Ja kažem, divno je gospodin Drakulić rekao, to da izađemo iz prostog razloga, jer vizuelno u javnom poslu, u politici, kada izađe ogroman broj ljudi, tu se priča završava. A mi pričamo, oni će nama nešto izvinite, a kako to oni misle, evo, ja govorim o Vači Adu, a kako to oni misle prave rudnik? Šta, da pošalju avijaciju? Šta, da bombarduju? O čemu mi pričamo? Prema tome, samo je važno. Njima, malo ću se našali, treba njima niko da kuca na prozor vlade, da kaže, alo, rođaci, narodna pobuna u toku. Da ste vi svesni gde ste? U svakoj zemlji, kad dođe do narodne pobune, ta se knjiga zatvara. Bogu se molimo da prođe onako kako to dolikuje jednom narodu starostranom kao što su Srbi. Ali verujte, onog sekunda, gospodin Draković je poredio 300.000 ljudi, pa verujte, 300.000 ljudi ako bude u Beogradu, tog istog sekunda prestali su razgovori o litijima. Nema više od toj pričanje. Od tog, što bi rekli moji Mačvani, od tog sirišta nema ništa. Onda ne moram više da vas pitam da li ćete i vi sutra biti na protestu. Pozivamo sve naše. I ako je kraj emisije, dozvolite mi samo pola minuta da iskoristim. Želeo bi da, lično ime, i želeo bi da u ime svih onih koji predstavljam, čestitam košarkašima sinoć na Čaroliji. Da čestitam selektoru, jer od 40 minuta za 37 minuta niko nije nadigrao tako najbolje košarkaše planete i kontinent od 360 miliona ljudi. Falila su ta 3 minuta. Doći u nekoj budućoj generaciji. Ali Kari Pešić i svi su pokazali šta znači kada govori struka, šta znači kada se nešto do te mere uigra. Falilo je malo sreće. Ali, Bože moj, ipak je to sport. Bravo, momci, bravo, selektore, bravo, rukovodstvo. Evo, vidim da cela planeta je oduševljena. Pokazali smo kad smo ono što treba da budemo, kad radi struka, kad radi organizacija, kad radi energija. Možda je to neka i simbolična poruka o svemu ovome što pričam. Hvala vam mnogo što ste bili u našoj emisiji. Zoran Drakulić i Dušan Radosavljević bili su moji sagovornici.